Pozdrav dragi pratioci, dobrodošli u novi video. Danas nećemo pričati o nekim veselim temama, moramo da pričamo o nečemu što mene tišti već dugo vremena i što mi se jako ne dopada. I teo bih da podelim neka svoje iskustva o tome, tako da pre nego što krenemo sa našom pričom, da se zahvalim svima koji me prate, da se zahvalim svima koji komentarišu. Guramo dalje, idemo napred, kanal raste, hvala vam svima na tome. Moje pitanje je u čemu je tajna srpske policije? Zašto je naša policija toliko beskrupulozna? Zašto se ljudi ponašaju kao da sutra ne postoji i kao da su odabrani bukvalno iz Mordora? Tu ne pričamo o inspektorima policije koji idu bez znački i tako dalje. Kogod da je gledao Harvey Keitela u Prljavom poručniku, Dirty Lieutenant film, bit će mu jasno o čemu pričam, iz razloga što ja sam čvrsto uveren da je policija na tim nekim višim rangovima duboko ogrzla u kriminal odavno, i to ne od skora, ne od Vučićevog vremena, već odavno, i da je tu droga i pare da su tu odavno umešale prste. Jednostavno sistem je takav. Što se tiče same policije, ljudi su mislili kada su počele demonstracije da će policija možda kao preći na stranu naroda, što se naravno neće desiti i nije se desilo, ali to je postalo bolno evidentno svima sada u posljednje vreme, bez obzira da li je to žena koja je potpuno piskaralo nebitna koju su postavili tog dana radi nekih političkih poena, ili je to neki degenerik koji je inače sklon nasilju pa je zato policajac. Zato što je policijska kultura takva da su naučeni da su bolji od ostalih ljudi, da su jači i da su oni iznad nas, da zakon nije tu da štiti ljude, već da su oni tu bogom dani ili otkud znam. Naravno, tu ćemo računati komplekse i razna porodična nerešena pitanja i tako dalje i tako bliže. Ja ću vam dati par primjera iz svog života gde meni to odmah bilo jasno kako će to se završi, a to je pod broj 1, kad su se pojavili pasoši novi i kad je bila ona jagma za pasošima, kad su ljudi čekali u redovima, i onda su se ljudi organizovali i pravili su spiskove ko je došao prvi, ko drugi, ko treći, pa kad se otvori policijska stanica ujutru da se zna ko je došao prvi, da ne bude gužve. Stojimo drugar i ja, dolazi neki inspektor, gleda nas onako sve podsmešljivo kao majmuni otprilike, daje mu čovek spisak, on uzima, baca taj spisak i kaže šta je ovo u tri lepe, da ne pričam sad šta je rekao, i naravno stvara se rulja, stvara se haos. Mislim da, ne znam u stvari da li se on hranio našim očajem ili je toliko iza nas da kao šta ćeš ti meni da određuješ, šta ću ja da radim. U svakom slučaju, klasična debilčina, mislim inspektora možete i prepoznati po toj specifičnoj telećoj glavi koju oni svi imaju. A što se tiče drugog slučaja, evo je slika, ja mislim da ste videli na thumbnailu, pošto sad snimam, ne znam da li ću je naći, ali ako sam je našao, imate sliku na thumbnailu, ja sam se pojavio u novinama pre nekih 15 godina kad su bile neke druge demonstracije i završio sam u policijskoj stanici. Zato što sam imao crnu jaknu, bio sam označen kao vođa i nije sporno sad što sam ja uhapšen i nije sporno što sam dobio batine. Sporno je to što u stanici kako su me tretirali i kako je to bilo napravljeno da se ja osjećam bukvalno kao zadnji ološ i da sam bukvalno, ne znam, da su me uhvatili šiptari iz OVK. Ne znam kako bi drugčije objasnio, pošto kad me privodio u stanicu, vodio me neki kepec, neki policajac koji je bio dovde mi je bio, ali je sve bio dečko ekstremno agresivan, kao ne mogu da se probao, mislim se, daj majmu te pljunem, te zaređaš debilčino, mislim. Sve u svemu uvedu me u stanicu i sad to je bilo u to vreme su tek počeli da uvode ženski policajci. Znači to je bilo novo, jer ja se sećam kao klinac, bilo je 3 ženske policajke koje su radile, ne znam, u saobraćajnoj policiji. Ženski policajac jednostavno nije postao. I sad su uveli ženski policajce i stoji jedna policajka tu za stolom, oni me uvode i ona dolazi ovako i prva stvar koju su je naučili nije bila ne znam kako da se ponaša ljudski ili kako da se odbrani, ne znam šta. Ne, prva stvar koju su je naučili je bila da meni kaže, a ti si priveden, a sad si se sjebao. Kao, to je bilo glavno, znači osjećaj moći, osjećaj nadmoćnosti, osjećaj toga da si ti predator, a da je ovaj drugi žrtva. Tamo u stanici su imali
ideje kako da progovorimo, tako da su na meni primenjivali, pošto su nas sve postrojili, nas 10, a onda su mene, pošto sam ja bio vođa, onda su na meni primenjivali svoje fore sa ratišta, tako što je jedan pritiskao moje očne jabučice da mi napravi pritisak u očima, da imaš osjećaj kao da će da ti puknu oči, a onda kad bi mu ja sklonio ruke, drugi bi mi lupo šamar i uz naravno skloni ruke, mamu ti, znaš. Mislim, to ne služi ničemu, to bukvalno ne služi ničemu. Ja nisam bio nikakav vođa ničega, niti su me uhvatili ni u čemu posebno. Prema tome, mislim, šta je bila ideja njihova, to samo oni znaju. I to oni sada primenjuju svaki dan. Znači, to šta radi policija danas na ulicama, to je potpuno prikaz jednog treniranja idiotluka u zadnjih ne 20, nego 30 ili ko zna koliko godina u našem društvu. Najveći problem koji je napravljen tog 5. oktobra, jer to je bila veštačka revolucija, to je bila obojena revolucija objektivno, je što tada nisu smaknuti svi. Nego, kad je počeo haos, onda su dolazili ti neki budući plaćenici, ne dirajte, to je sve naše. Ništa, drugovi moji, nije naše. I sutra kad padne ova vlast, treba sve spaliti i sve očerupati, jer ništa nije naše. Zašto sam ja ovde? Zašto su ljudi rasuti po svetu? Zašto ljudi grče za Novim Zelandom? Zašto meni ljudi svaki dan pišu i pitaju me kako da dođu? Nije zato što su ljudi izdajnici ili zato što misle da su bolji od drugih, nego svi traže svoje mesto pod suncem. A nažalost naše mesto pod suncem nije u našoj rođenoj zemlji. Tako da, ako Bog da da naša zemlja nekog dana bude naša, ne treba ostaviti kamen na kamenu, nego treba sve početi iz početka. A ti ljudi koji danas rade u policiji bi morali da budu izopšteni iz društva. Da ljudi kada ih vide na ulici ih makar pogledaju sa prezirom. Jer svako malo naše će učiniti jedno veliko. Možda je licimerno sa moje strane da ja odavde pričam šta ljudi treba da rade u Beogradu ili u drugim gradovima Srbije. Ali zaista se osjećam kao pripadnik mog plemena jako ljuto, jako isfrustrirano i verujte mi ljudi, 10 puta bi mi bilo lakše da živim u svojoj zemlji i da se borim za koru hleba u svojoj zemlji nego što sam ovde. Ali nažalost situacija je takva kakva jeste. Ja svaki put kad odem kući bukvalno vidim da je sve gore i gore. Znači ne postoji ni mrvica nečega da bi čovek rekao pa kao, znaš, ajde da razmišljam. Znaš šta da razmišljam, čoveč? Imam samo jedan život, mislim, i propada mi. I sad ljudi koji se bore na ulicama za slobodu, ti imaš sa druge strane degenerike koji ne shvataju da je zemlja se prodaje, da se zemlja urušava i koji će prodati za 100.000 dinara budućnost svoje dece. O tome se radi. Tako da prodavačice u pekari, nemojte im prodavati kifle, na benzinskoj pumpi nemojte im davati gorivo, to je moj apel i ja ništa drugo ne mogu da vam kažem sem toga. Žao mi je ljudi što sam napravio ovakav video, ali eto, morao sam to da podelim sa vama jer jednostavno situacija je takva, gori nam pod nogama i ne možemo da se pravimo da nam je lepo i da nam je fino. Tako da želim nam svima sreću, uzdravlje ljudi, čuvajte se, držite se i nadam se da ćemo se vidjeti u nekom boljem svetu i nadam se da ćemo jednog dana snimati videe iz života u Beogradu, a ne iz života u Beču, jer mi kao narod, mi kao nacija sa našom istorijom, sa našom kulturom vredimo mnogo više nego što nam je dato i što su nam karte podeljene. Bez obzira šta mi mislili jedni o drugima i govorili sebi da smo ovakvi onakvi, mi smo predivan narod, mi smo dobri ljudi, uništavani godinama istorijski sa namerom i planski, ali mislim da je sada vreme da se tome stane na put i zato, dragi moji ljudi, želim vam svu sreću i želim vam da ustrajete u svojoj borbi, jer naša srca i naše misli su uz vas.